Pozdrav ljudi, šta se radi? Evo, vrijeme je za prvi servis. Upravo sam ispred Mercedesovog dealershipa i evo, upravo su otvorili garažu. Sinoć kad sam vozio, upalila se ova greška. Znači, senzor za ovaj Active Brake Assist. Mislio sam da je samo do senzora, da treba senzora da se malo očisti i da će sve da bude ok, međutim, nije. Nažalost, nešto je drugo u pitanju, vjerojatno neki električni problem, tako da taman, eto kažem, desilo se bukvalno noć pre nego što ću ga oterati u servis. Ja se nadam da će za to vreme da mi daju neki loaner, znači neki auto koji mogu da vozim dok je auto u servisu i to je to. Ništa, ulazimo polako pa se čujemo posle. Update, znači ostavio sam auto, htio sam da čekam, znači da mi zamene ulje i da mi popravite neke probleme, međutim jednostavno zbog onog problema sa senzorom za Active Brake Assist morao sam da ostavim auto i vjerojatno će ostati tu preko vikenda. Dali su mi zamjensko vozilo je Mercedes GLC 300 2020 od 21. znači ima samo 10.000 milja. Tako da, eto šta znam, ono, fin auto, doduši ima onu najjadniju opremu, znači totalno ono basic auto, ali dobro, šta je tu je, znači mi da odem da završim neke stvari umeđu vremenu. Zanimljivost, znači kad sam kupovao moju E-klasu, imao sam problem sa ženom koja je prodavala auto, jednostavno nije umjela da radi svoj posao, nije umjela da proda auto out of state, nije znala da sredi papire za prodaj automobila koji ide u Washington State iz Kalifornije. Tako da se tu nešto bio iznervirao da mi ne pobegne auto i ušao sam na njihov website i otišao tamo da potražim ime menadžera i da tražim da pričam s njim. Igrom slučaja, jedan od menadžera, tj. Generalni menadžer je naš čovjek i preziva se isto kao ja, Nikola Spasić. I onda mi on pomogao da završimo taj ceo deal i ceo taj proces da ubrzamo. Međutim, evo, sad sam opet došao da ostavim auto u Seattle ovdje u dealershipu i opet naletim na našeg čoveka. Igrom slučaja znam njegovog brata i bratovu ženu. Njegovo ime je Saša. Eto, on će sad pobrinuti za moj auto, znači da ubrza ceo taj proces popravke i svega. Tako da, eto, naših ljudi je svuda. Došao je ovdje 95. ako se ne varam, malo pre smo se to ispričali, ona brzaka, tako da drago mi je da ima naših ljudi svuda i da se pomažemo, to je to. Polako se vozimo ka Bellevue, mjesto gdje živim, ako već nisam pomenuo, malo gužva ujutru, ali nije strašno, možda smo nekih 5 minuta od kuće. Još jedna stvar, znači evo, gledam sad ovaj novi tip volana koji se počeo ugrađuje od 2019. i meni se iskreno ne sviđa, znači previše mi nekako ženstven, znači ne znam kako da objasnim, nemam pojma, ovo mi je nekako previše fancy, znači ipak mi se sviđa više moj volan koji se ugrađivo do 2018. nekako onako jednostavniji, nemam pojma, jednostavno ovaj novi volan mi našto i nije specijalno. Ajde vam pokažem eto kako izgleda. Kao što sam i rekao, znači neka basic varijanta, nema ništa tu specijalno, nema neke zajebane felne i ne znam ja šta, ali u suštini lep autić. Za žene, ja mislim da je perfektan. Ovo je bukvalno kao neka C klasa, samo izdignuta, malo udobnija. Sviđa mi se od pozadi, sviđa mi se ova zadnja stop svetla, nekako je ono, fin dizajn. U nekoj veličini, ja mislim, Q5-ice, Audi Q5-ice, znači tako. Bukvalno ista C klasa. Kao što vidite, znači interijer je isti kao kod moje žene, identičan, a osim
Ovo ovde je centralna ove konzole, ja mislim da je to neki novi njihov touchscreen, mnogo ružniji nego u mojoj E-klasi, nego onaj stariji. To im ja mislim promaša iskreno, video sam da i u novoj E-klasi ima identičan ovaj touchpad i ne znam zašto su ga stavili u mat boji. Onaj moj, ne znam, videli ste verovatno da je onako crnoj ovoj sjajnoj boji i taj touchpad. Ovo im je, mislim, brutalan promašaj što se tiče dizajna interijera. Ćao ljudi, ništa, danas je subota, meni je auto i dalje u servisu, a se dogovorio s brazerom da odemo da minterizujemo brod, da ga spremimo za zimu. Evo, idemo sad to da završimo, kupimo antifriz, ispustimo vodu iz motora, sipamo antifriz unutra da ne zaledi i da eto, jednostavno vidimo još jednom u kakvom je stanju. By the way, zaboravio sam ključ od čamca, moram nazad. Jebe ga, ko nema u glavi, ima u nogama. Uzeo sam ključ. Vidimo se za koji minut. Ćao. Evo ništa, ljudi, stigli smo do čamca. Biće zanimljivo, hladno je jutro. Burazer je došao tu da mi pomogne. I šta znam, valjda ćemo ovo uspjeti, završimo za nekih pola sata, 45 minuta. Mogu da uhvatim dan. Dobra je mečkica. Jednu stvar koju nismo poneli je, nismo poneli kofu, brate. Da ispraznimo jebenu vodu, brate, se radi. Brate, ovo mi zadaje ozbiljne muke, a morat ću sada praznim ovaj bazen ovde. Sva sreća nije ovakav kao ovaj ovde pozadi, zato što kad ovaj štab spadne, napravi se tolika bazenčina, mora da je prazniš jedno sat vremena. Ali dobro, ajde da smislimo nešto pa se čujemo malo kasnije. 3 godine kasnije mi dalje nismo mrdnuli. Moj burazer je rešio da seče ruže. To jest, imamo ovde neko trnje, ne možemo bukvalno da otvorimo ceradu do govneta ovde, tako da rešio poseče to sad. Uglavnom, mislim da imamo neku kanticu unutra ispod cerade, da ispraznimo ovaj bazen ovde. Jebi ga, džabe smo krečili, što bi rekli, brod je opet urnisan. Svašta tu nešto, evo, buđ se opet stvorila. Ima. Sa posedištima našli smo kantu. Oba! To je to, mora se povade sve ove sedište i osranja i da se tera tu u garažu. Ništa, ljudi, da polako da odvrćemo vlagove, da ispuštimo vodu. Ja se nadam da nisu zapekli, nemo što dola se vidi ništa. Čekaj, prvo. Opa! Bravo, majmune, plag je otišao dole. A kupit ćeš drugi. Ja ću kupiti drugi, brate, nego... Treba mi da zavrnem ponovo zbog antifriza koji ću sipati. Uz pomoć štapa i kanapa. Okay. Evo, možda se vidi s ove strane. Ne vidi se, ali ima još plagova. Evo ga ovde dole. Ovde bi trebalo curi najviše vode, to što vidite. I čekaj, još jedan imam s druge strane. Ima 4 plaga ukupno. Plagovi ovako izgledaju. To. Ljudi, nemojte nikad imate čamac. Evo vidite, voda ističe ovde pozadi na plagu. Voda je iz motora koja se koristi za hlađenje, pošto ovi motori nemaju antifriz unutra. Šta ćemo sad uradimo, sipat ćemo, zvrnit ćemo plagove nazad, sipat ćemo antifriz kroz ova creva ovde za hlađenje i ostavit ćemo antifriz u motoru da, eto, preko zime, kojim slučaju ne bi zaledio. Thank you.
kanapu, imamo samo ovakav ključ. Ali eto, da skinemo znači kleme i izvodimo akumulatore. Zapamti kako idu kablovi isto. Da, sad ćemo da slikamo ponovo. Mislim, nema tu neke velike greške, ali... Hajde da se ne zajebam. Jedan po jedan. Ništa, povodim akumulatore da ne ostane ovdje preko zime jer temperatura padne nekad i do nule. Uglavnom ne ide ispod nule, ali svaki slučaj mi se ovo poskidamo. Jest. To je to, ljudi, ništa, završeno je sve, čamac je pokriven, a to je to za ovu sezonu, vidimo se tek sljedeće, tamo, vjerojatno maj, ne vjerujem da će pre moći da se ide na vodu. Nadam se da ste uživali u ovom videu, mislim nije bilo ništa specijalno, ali opet to je neko, eto, kogod želi da prati neki moj život ovdje, nek prati, ko ne, ništa, hvala mu, nema veze. Pa se čujemo nekom drugom prilikom. Pozdrav, čao!